Volite li bioskope? A filmske nastavke? A domaće filmove? A reditelje koji se zovu Steva? Ako je vaš odgovor da, obaveštamo vas da je u bioskopu novi film Stevana Filipovića Pored tebe, nastavak onog Pored mene. Nema kod Steve mnogo razmišljenja o nazivu filma. Znači, Pored, pa još neka reč. 5 godina nakon što nas je razredna zaključila jednu noć u školi. I 5 godina pre najveće avanture koju ćemo ikada doživjeti. Obaveštavam vas da smo doneli odluku o proglašenju vanrednog stanja na teritoriji Republike Srbije. Ksenija Marković. Ksenija, bre, mala kovrčava sedela iza mene. Velika si carice, pazi, dobit ćeš Pulitzer za ovo. Ovo je slučaj od danas, ubistvo. Šta mi žde neko iz razreda? Gospodjice, tsunami, jebete se kao štuke. I to, mladina, gledaj, vi gledate sada kao... E, pozdravite ova tvoja bivša devojka, tsunami. Strahinja, brate, evo, ja ne znam čega je tebe strah. Kako si tužiljice? Od treninga. Ja, od treninga. Mene treba da jebe onaj lik sa slike što si ti bio s njim. Ja bi se usrožio. Tera, otvori mi vrata sad! I'm gonna survive this virus, spit it out! To je gradsko zemljište, oni su ilegalni migranti. Ne si gubio, jeli? Priznaj, ajde! Ima od ovog trenutka da mi pišeš 3 teksta demo, jel svaki da bude učićima? Napravila sam ogromno sranje. Čisto te pitali, si to htela? Kroz zabavu ste uništavali tuđe živote, toga moraš da budeš svesna. Šta hoćeš da znaš? Ko si ti? Ti si deo svega toga. Dame i gospodo, reditelj filma Pored tebe, Stevan Filipović. Dobroveče, Stevo, dobro nam došao. Pored tebe. Pored tebe. Pored tebe. Pored tebe, da. A pored mene je Steva. Da. Ovo nikad neće prestati da bude zabavno. Da. Srednjoškolci iz tvog filma su, vidimo, porasli. Neki su otišli u vladajuću stranku, neki u reality show, neki u tabloidno novinarstvo, a jedan je i morao biti ubiven. Bazirano na istinitim. Bazirano na istinitim. Sve. Sve. U Pored mene su zarobljeni u školi. Šta zarobljava tvoje junake u novom filmu? Ovde ih zarobljava pandemija, a zarobljavaju malo i sami sebe u te neke uloge koje smo pričali, koje su izabrali. Ali mi je zanimljivo da kako su oni bili zaključani u prvom delu, u drugom delu imamo tu situaciju da u stvari taj internet koji nisu imali tad je sad jedina mogućnost komunikacije sa spoljnim svetom. I onda protagonistkinja Ksenija, koju igra Mina Nikolić, mora da reši taj slučaj nestanka, pa ispostavi se ubistva druga iz razreda, isključivo na početku preko tih novih tehnologija. I onda mi je to bilo interesantno, pošto i u trećem delu imamo neku vrstu odsecanja od uobičajene stvarnosti, oni su u prirodi. Ovo čovjek je nevjerojatan. Počeli smo priču o drugom delu, on već priča o trećem delu. Polako, bre. Marvel. Nestaće ti naziva. Znači, pored mene, pored tebe, treći pored nas. Mislim da smo istrošili sve samo. Nema više srpski jezik dalje. Možda nima još. Ok, pomenuo si... Da, pored njih, da. Dakle, pandemija koronavirusa, bilo je za nas gledalce šokantno vratiti se u to doba koje smo srećom taman zaboravili. Hvala ti što nas podsjećaš. Dakle, najsmešniji virus, naše bake i deke, zarobljavanje i sve ostalo. I pomenuta komunikacija preko Vibera, Zooma, preko monitora. Kapiram da je u okolnostima ograničenog budžeta ta ekranska, kako da kažem, estetika povoljan moment. Pa jeste, ali bilo je i nešto novo. Stalno, to je toliko deo naših života, te poruke, ti telefoni, mobilni pozivi, da nekako još nije, čini mi se, našla umetnost načina da to integriše u neku estetiku koja ima smisla. I ovo je naš neki doprinos. Mislim da na svetskom nivou nisu naši ključ. Obično, onako, rknu, što bi rekao neko iz vladajuće partije, ali ne znam ko, ali sigurno je neko nekad rekao tu reč, da na ekran te SMS-ove je to, a mi smo gledali da nekako integrišemo to u sam film, da se to ne oseti previše i da to bude integralni deo. Sad ja razgovaram sa tobom, ti si na Zoomu ili Viberu i da to publika ne oseti kao nekakav problem, nego da živi scenu. Ne da ne oseti, nego klizi i doprinosi dinamici filma. E pa, hvala lepo.
Nema našta. Pomenuo si Minu Nikolić, sjajnu glavnu junakinju tvoju. Ona je, dakle, tabloidna novinarka Ksenija. I mi pratimo u filmu nešto što se zapravo često pitam da li je moguće u stvarnom životu. Evo o čemu govorim. Dakle, da se u tom nekom bezdušnom, lešinarsko-tabloidnom, ogavnom novinarstvu, tom novinaru, tom biću, novinarskom biću, probudi svest, da se zapita nešto i da smogne snage da kaže dosta, da se iščupa iz tog blata. Da li misliš da je u stvarnosti tako nešto moguće? E, to je odlično pitanje. Znaš šta, ja mislim da film može da istražuje i prostore koji su širi od onoga što je stvarnost. Da. Dakle, ja mislim da u svima nama postoji potencijal da se desi promena. Sad, da li će se taj potencijal probuditi ili neće, ja sam hteo da ajde, probam realistički da obradim tu ideju transformacije. Kako se ta etika u njoj koja spava, taj moral, nekako budi? Jer ona stvarno radi grozne stvari na početku filma. Ona objavljuje... I svesna je toga. I svesna je toga i uživa u tom. Dakle, sad, kako je onaj prvi deo bio tako naivan i romantičan, srednja škola, ako volim Ratove zvezda, popravimo analogije, ovo je Imperij uzvrće udarac. Ovde su svi sivi. Ovde protagonisti rade neke stvari koje su grozne i to dobar deo filma, a neki antagonisti rade neke stvari koje su možda okej. I onda u stvari mislim da na taj način ti likovi rastu i postaju trodimenzionalni. I nadam se da jeste moguća ta transformacija. Da li bi je Brankica zaposlila u Insajderu, to stvarno ne znam. Ali to je možda malo previše. Dobro kaže, možda te neka služba poslala ovde. Ali je interesantno videti kako kad nju ujede za pozadinu cela ta stvar koja radi. Drugima, kako tek onda reaguje. Onda se aktivira kad njene... Jer ona nije samo ta tabloidna novinarka. Ona je i nekome sve na svetu. Toj baki, recimo. Da. Koju igra Mirjam Margolis. I to je to. Onda kad dođe dotle, onda vidimo da zapravo to što radimo ostavlja strašne posledice na neke ljude. Nečije majke čitaju te naslove. Pa jedna ta majka je zove. Pa tad počinje, to je postepeno jedno buđenje. I onako znam da su ljudi za šišanje imali primetbe da se ta transformacija desi brzo, mislim da se ovde ne desi brzo. Ne desi se brzo, da. Dakle, treba da im se nešto obije o glavu, mada vidimo da se jednom kolegi, uglednom tabloidnom novinaru, nedavno obilo od dupe, pa nije došlo ni do kakve promene. Kraj filma, pored tebe, donosi nam jako primamljivu i obećavajuću uzbudljivu najavu trećeg filma iz serijala, koji si malo pre pomenuo. On nam stiže sledeće godine. Ako je Pored nas. To je film Pored nas. Evo upravo mi vidimo neke od tih fantastičnih kadrova. Ovo su neki srpski Hunger Games, ako se ne varam. E, pa dobro je. Hunger Games, Lost, ima svega toga. Nekako smo se pomerili od realnosti, otišli 5 godina u budućnost u odnosu na ovu koronu. Što će tad verovatno biti sadašnjost. Ovo je izlazi sledeće godine, tu smo negde. I hteo sam da vidim kraj. Dakle, prvi deo otvara likove, drugi deo ih čini trodimenzionalno im ozbiljniji. Ja, znam, pobiće ih sve u trećem dijelu, pobiće ih sve. Nemoj, Stevo! Čekaj. Biće puno iznenađenja i gledam, mislim da će biti, kao i ovaj drugi deo, mislim da će biti jako neočekivan. Mislim da nećemo da radimo, nismo hteli. A neočekivan, neće ih pobiti sve. Nemam komenta. Pa ne mogu da... Čekaj, ne mogu da spoilujem nešto što još ne postoji. Neko mora da strada. Neko je morao biti ubiven. Znači, neko je morao. Tako da ništa ne spoilujemo sve, okej. Dobro, e sad, Hunger Games, odnosno Igre gladi, videli smo i večeras u našoj emisiji. Dakle, predsjednik Vučić, Toma Mona i Siniša Mali jedu sendvič sa majonezom i parizerom, a zapravo igraju se gladi pred mnogim gledaocima, od kojih mnogi i jesu gladni. Je li ti, Stevo, taj predsjednički sendvič otvorio apetit? E, znaš šta je zanimljivo? Oni jedu sendvič, a meni muka. Zanimljivo, bravo, da. Da, meni muka do te mere, ja ne gledam TV. I onda čak i kod tebe kad vidim taj digest svega što se dešavalo, nekako mi se otvori sam kofer i krenu stvari da se pakuju u taj kofer. Ne jesti pre epizode, jesti posle epizode. Tako da mislim da neki bojkot tog njihovog realitija i te paralelne stvarnosti koju prave nije loš uopšte kao strategija. Dakle, mi moramo da pokažemo da postoji nešto što nije Vučić i što nisu idiotske greške opozicije u ovome, da postoji život van toga, da postoji kultura, da postoji umetnost. I to što je Čerčil rekao ili nije rekao, pa mu pripisuju, kad su hteli da ukinu budžet za kulturu u sred rata, on je rekao, pa čekaj, zašto se onda borimo? E, mislim da ovde mora da postoji razlog zašto se borimo, a da ne možemo da pristajemo više da učestvujemo i da ih reklamiramo besplatno. Jer oni to hoće.
Oni hoće pažnju, oni hoće da se priča o njima, pošto su ludaci, sociopate, koje nam uništavaju živote. I sad, kao s jedne strane, moramo, jer inače bismo izgubili nit gde smo, a s druge strane, moramo i da doziramo koliko ćemo toga da damo u svoje kuće, u svoje domove, preko tih malih, velikih ekrana. Mislim da to je jako važno pitanje. Što bi rekao Koluvija na Informeru Žurci, moramo da znamo neke granice. Pored mene je večeras bio Stevan Filipović, a pored tebe vam je u bioskopima, pa ite odmah gledajte. Stevan Filipović, evo ruke. Hvala.